Poštovani prijatelji i ljubitelji muzike, dobrodošli u emisiju String. Predstavljam vam jedan fantastičan bend iz Subotice, Jolana Brown. Nisu mladi, ali nisu ni stari. Previše iskusni, ali ni premalo. Ko zna, zna. Ko zna, zna. Zoran Rankov. Klima glavom. Vilmoš Fekete. Goran Guzije. I Branislav Vučković. Dobrodošli u String. Hvala. To je dobrodošli. Bolje vas našli. Dobrodošli u vašu firmicu, ako mogu tako da kažem. Jedan sjajan restoran Batres u Subotici. Pa da krenemo odmah od toga. Rock and roll band ne može da funkcioniše bez toga da četvorica, u ovom slučaju ljudi, ne rade svaki svoj posao. Zoki, ti si kuvar, je tako? Da. I to vrstan kuvar. Pa kažu, po starom jugoslovenskom kao tehničar kulinarstva. 4 godine. Vilmoš Fekete je jedan od iskusnijih članova benda. Nećemo pričati čime se bavio, to neko ostane na njemu. Je tako? Da. Industrija, hardcore. Industrija. Hardcore industrija, tako. Da. Hardcore za pivo. Domaćica. Sveža domaćica. Jolana Brown je band koji ne postoji od juče i imao je i neke promene i levo i desno ono promene, ali ono što me zanima jeste posle svega, sad ovako za početak, šta je ono što vas drži zajedno sad trenutno u ovoj lude situaciji? Pa sad, razmišljao sam pre ovoga intervjua šta reći na tu temu. Mene lično, evo ova četvorica, neko vreme koje provodimo zajedno stvarajući muziku i rekao sam ono kao baš antistresno vreme. Antistresno vreme, znači kada smo mi zajedno od tih 2 sata, stvarno ne postoji stvarnost. Ne postoji stvarnost, nego samo kreativnost. I udri. To je po meni, znaš, ono kao... Najveća satisfakcija. Inače sam i pecaroš. I onda kada odem tamo, isto tako. Slušaš ovo žabu, slušaš ovo, slušaš ovo, tako i njih. Slušaš Branu, slušaš Guzu, slušaš Liliku. I uvek se nešto novo rodi. I za to ne trebaju ni pare, ne trebaju ni... Samo malo volje. Pa, treba malo puno, više volje. Treba se potruditi, posle posla otići, znaš, malo ustati, potruditi se, prilagoditi sve to nekoj, kombinujući stvarnost, prilagoditi tome probama i te. Kad kažete četvorice koje su potpuno u različitim sferama, ali opet nalaze se u nekoj zajedničkoj tački. Pa to je baš ta tačka. I poenta je slušati jedni i drugi, ali tako? Velika kao ritam sekcija koji cepa bubanj, tako mora da sluša bas. Opet, što kažu, pecero što zabacuje, hvata mamac, pa se uključi i bas gitara. Jednostavno se na događaju. Nema Mislim, s ovom projekti postoje. Ja svaki put kad uzmem svoju svesku i počnem nešto da pišem, da li sam besan nešto ili razmišljam o nečem ili ajde da pišem o ovome striktno ili hoću da se osvetim nekome, ali generalno opišem neku scenu ili ovamo tamo, uvek razmišljam kako stojim na bini i kako će to da gruva, kako ovamo tamo, kako će to da bude u monfazonu, kako... I onda donesem to na probu, odsviram im, i onda iz toga se izrodi sasvim nešto šesto. Zato nikad nisam hteo da pričam o tome da sam ja autor. Jesam tekstopisac i ovamo tamo, ali... O tome se ne priča. Autor direktno nisam. Jer jednostavno, svi oni, 25% svi daju sebe.
i mislim da u tome poenta. Kao četvorice braće Dalton koji ovaj... koji svaki ima neku svoju ulogu. Tako je. Dobro, uvek mora da postoji neko ko će da povuče. Jeste. Ovaj, i to jeste. Ali, generalno... U suštini uvek mora neko da donese ideju. Od te ideje krenemo. I gledamo da onda zajednički završimo. Kao neki garažni period, kao smo bili klinici, da, tako? Da, da. U suštini, ove, prošli smo, ono, malte nek, ovaj band sad već sledeće godine će biti možda i 35 godina. Kako je nastao, kroz njega je ono prošlo gomila ovaj, ljudi. Ja sam konkretno 30 godina ovaj, u ovoj grupi. Vilika koji je najstariji po godinama, je najmlađi član grupe, da kažemo. I to je jedna ironija svoje vrste. Jeste, ali ovo što je Zoran ispričao, da u suštini svako ovaj, od nas može doneti neku ideju, neku priču i od toga pravimo finalni proizvod. Da li je u stvari poenta jednog benda, kada se sastaje, da imate četiri čoveka koji su potpuno različitih ovaj, misperioznosti i različitih ono, shvatanja, da se ipak nađe u jednoj zajedničkoj tački. E sad, jeste, e sad koliko je to bitan ritam, koliko je bitna ideja? Znači, da li je to nešto što je... Pa ja bih rekao da ovaj, to što si prvo pitanje postavio, čini mi se da ovaj, bez obzira, znaš, šta ko nosi iz prethodnog života ili realnog života, ovaj, na probi je jednak. I ili ćeš ga ukucat, ili ga nećeš ukucat. Ili. I to je, znaš, nekad se desi da se snimi stvar i onda tek dođu različite vrste ideja koja bi mogla na domeste stvari, da poboljšaju stvari, ništa. Ali generalno, ovaj, gledajući, svi smo jednaki tu. E, to je ta plazma rock'n'rolla. To je i pojenta. Ja se mi balao, ne znam. Pa i nismo toliko ni različiti. Pa. Jelona Braun je imala nekoliko prelaznih perioda, ali ti si... Yes. Suštini, on je jedini ja originalni član. Ja sam jedini iz prve postave. Osnivan. Pa dobro, ne, ono... Dogovorili smo se više nas, pa smo se sklopili u bend, ali ovaj... Da, ja sam od početka, od 87. Kad smo startovali kod profesora... Pa dobro, bio sam jako mlad tada. Da. Da li je isto, da li je isto tada i sada? U smislu, ono, da li je taj entuzijazam ono isti kao, ono, kao klinci, krenuli smo i rokamo i sad? Pa drugačije, ali u principu entuzijazam je, uvek je entuzijazam, uvek i sa ove tačke hoćeš nešto da prikažeš i da ovaj, da pokažeš, ali ovaj, onda su bile neke druge teme u pitanju. Druge teme i drugi ciljevi možda. Druga država, drugo... I drugi sistemi. Pa sve drugačije je bilo nego danas. Drugačije. Ali, ovaj, ali ono što je univerzalno, a to je da je muzika ipak ostala je, tako? Pa ne, onda smo bili besni, razumeš, na režim koji za naše uslove sada ovaj, bio sjajan. Kao, zbog čega si se bunio dječače? Razumeš, da? Uf, da. Pa nema, mislim, nije bilo potrebe. Dobro, znaš, sve te omladinske novine i šta ja znam, ali drugačije vreme bilo, rađao se punk, kad smo mi počinjali, sve to nas fasciniralo, znaš, vi ste krenuli od srednje škole, to je MEŠT, to je u Subotici mašinsko-tehnološka škola, kao i u cijena bendova, jel, skupili ste se i krenula je neka ideja. Tamo ti je postojala ta sekcija muzička, profesor Gabrić, ni ne znam da li je živ, još uvek, možda jeste, možda nije, ne znam. Ovaj, on je pravio bendove po generacijama i tako smo se mi sklopili neka generacija, ne oni, ali bilo je tu nekih bivših članova. Ti si bio iskustvo imala. Da, pa. I tako da, ja koliko znam, jedino smo mi ono, ostali da sviramo od tih bendova, šta ja znam. Znam, bio je profe, potencirao je te tragove sna, ali šta je znam, oni su tako školske te priredbe svirali i to je to.
nisam siguran ni da su izdali nešto. A mi smo, ono, naš, posle smo izašli, tako, došao Zoki, pa došao, ne znam, ja. Tako. Na kraju smo ovo, što smo sada. Bilo je raznih ljudi u bendu. Ne može biti sjajnije. Da, pa skoro, evo, 10 godina da smo u ovoj postavi. Tako da, tu je urađen potpuno nov materijal u ovoj postavi. Znači, odbacili smo, da kažem, možda jedno 40 do 50 pesama. Znači, bila je gomila demo snimaka koji su odbačeni? Da, da, ovaj, znači, od tih nekih 90-ih, pa je, ajde da kažem, bila jedna dekada do 2000-te. Urađena je, maltene, urađen je jedan materijal za jedan album, koji je onda 2000-te, praktično 99-te, 2000-tu, nije prošao iz poznatih ovaj uslova, onda je bombardovanje, ovo, onda grupa se razišla tamo vamo. Grupa je ponovo ovaj, nastavila raditi, tako da, ajde kažem, da po 10 godina ovaj, stalno se nešto ovaj dešava, evo sad ovo je ovo nekad treća ili četvrta, jeste, ovaj, četvrta dekada, imamo neki materijal ovaj, koji je ono, spreman za izdavanje u ovoj postavi. A, kažem, odbacili smo iza nas ono, materijal za možda 3-4 albuma. Probao sam ja, mene ovaj posao isto okupira, znaš, ono 24 sata dnevno. I probao sam bez muzike i onda se desilo. I ono, kao, ej društvo, ajmo ponovno. Znači, uvek presudi ono što smo, od čega smo odrasli, faktički. Ono na što smo se ložili od malih nogu. Pa lepše đuture, što kažu, lepše đuture i ovaj uvek. I kad smo pravili taj comeback? Negde... 2009. Pa tako, 8. 9. 2008. 27. juna. Eto. Da, smo pravili comeback baš kući. I onda je došlo 300 ljudi. Mi nismo verovali. I rekao, ajmo dalje. Znači, ali teli smo samo da kao prosviramo stare stvari. Kad govorimo o tome, moram se obratiti najiskusnijim ovaj, po ovaj, godinama samo benda. Vilika je svirao znači, u milion bendova u Subotici i šire i znao je kako uleteti u jedan bend, na, što kažu, na prvu loptu. Da li ti je to sa Jolanom Brown bilo ovaj, mnogo lako ili mnogo teško? E, vidi ovako, da budem iskren. Ja sam pobornik roka i to pogotovo hard roka, to je moj life, kako bi rekli. Ali mi se sviđalo, kažemo, kako oni pristupaju toj muzici. I imaju interesantne pesme, stvari. Zavoli smo, ako mogu da pomognem. Kao i uvek, svakom bendu sam pomogao, ako može. I tako je. Stvorilo se to da budem član benda u tom smislu da sam u stvari uneo i neku novinu po mom nekom nahođenju, kako bi ja to da odradim. To se njima smidelo. I rokerona muzika potiče od bublje. Znači, bublje je ono što je uzajamno. On nas vuče na nešto, mi njega vučemo na nešto. Da, uneo je jednu stabilnost. Tako, ja sam, da. Iskustvo svoje. Pa, ja sam od tog miljeja starog roka, zna se, to je to, idemo, možemo, možemo, sviđa vam se. Hoćemo promeniti zvuk, hoćemo, ne znam, nešto malo na tome uraditi da bude to još bolje. Hoćemo, važno. Ja mislim da smo to odradili. S obzirom si ti odrastao na malo možda starijem hard rocku ili roku. Da, ne, bez daljeg. Ovi malo mlađi momci su ipak odrasli nečem drugom. Bez daljeg, ali opet i njih... Ali našli ste se, tako? Jeste, ali njih mislim vuče taj zvuk, ali mislim ona jedna sigurnost da je to, mislim, nema... Nema krivudanja. Bilo je skoro da ćemo se gađati na probama. Kad me brojiš dobro? Brojiš dobro. Ne brojiš dobro. Moraš to. Da se posvađamo. Pa dobro, ne smo se svađali. Ne, da. Ali raspravljamo u brojanju. Da, ne. Ali muzika je... I brojanje, generalno, ovaj rock'n'roll i rock'n'roll.
hteo ti ne hteo i ovaj, kad ga Čičo ukuca i bas iz Stograde, onda nama dvojici ovaj, lako da šminkamo. Bez osnove, one osnove. Znači, što mora da bude tačno. Znači, bubaj, bas, gitara, mora da funkcioniše. Posto je lako odraditi, mislim. Dalje se zviždi. Onako, bez toga, ja mislim da... Ne može se napraviti pesma. Norma, mislim, može, ali mora to da ima svoju formu i da liči to na ono, to je to, zna se. Muzički, kako to. Početak i kraj. Jeste, da ima sve, ko i roman. Ima i svoj pojem. I glavu i rep. E tako je nastao i novi album. Kraj. Ovaj, o kome ćemo pričati. Ja mislim da su to, da su to i prihvatili. Jeste. Bez onoga... I živci nam obio. O novom albumu ćemo pričati, ali definitivno spoj četiri strane sveta, ako možemo tako reći, može izaći uvek samo na dobro, pogotovo ako su svi iskreni. A to ćemo poslušati u sledećem spotu. Uživajte. Kada sanjam, zaustavljam svoj.
najviše volimo da razgovaramo sa bendom koji ima vrlo različitu šarelikost. Četiri čoveka koji se bave potpuno različitim stvarima, ali opet ono što je univerzalno za sve jeste šta su oni slušali kad su bili klinici. Ja verujem da su se svi ložili manje više na iste stvari. Mene izostao isto. Tebe ću poslednje pitati. Tako je. Ali ono, znamo da je taj garažni period za bend najbitniji. Da li za klinice, mi nismo više klinici, mi smo neki novi klinici, ali tako. Ali ovaj, taj neki punk, pop, rock je nešto što, dok sam slušao vaše pesme, ono što se prožima kroz svu vašu i poeziju i muziku. Šta su bili vaši uzori? Zoki, kaži. Pa dobro, ja kad sam bio ono baš u to dobu kad smo snivali band, mene je fascinirao Cure, na primer, sa svojim melodijama. A kako sam čuo, znaš, ostalo kao muzika se radila na fazom Joy Division, na ovamo tamo. I ne znam, neki svoji kući. Niste slušali istu muziku, je tako? Mislim, ali opet... Ja ne, mene je Johnny Štulić vaspitavao što se tiče tekstova, ja sam tu zavolao poeziju i na kraju postao tekstopisac. Ne znam koliko sam uspeo u tome, koliko nisam, to publika zna, ali generalno, ovaj, mene 80-te, 83-te, negde. Tu si zamrznut, tu si zamrznut negde. Ali tu naš, obožavam i prvi i drugi album Pilota, koji su se na kraju pretvorili u... Mainstream. Nećemo sad. Sve, ali onda su imali dobre tekstove. I mene dok su bili mladi, dok su bili klinici. Tekst i energija teksta, to me privlačilo. Znači, ja sam tek kasnije krenuo i sa sviranjem gitare u bendu. Prvo sam samo radio jednu, dve stvari i bio pevač. Što možda i postane na kraju. Ti si unio neku novu energiju u bend koji je već inače pre toga postojao, jel tako, u nekoj varijanti. I onda se to sve sklopilo u jednu divnu... Da, baš ako treba da navodimo imena, ali... Ne, moram, ali... Na prvoj audiciji, kao, gde sam se pojavio samo ja, u mesnoj zajednici prozivke, ili tako? A nije to bilo audicije, to je bilo... Da, kao dođi na prvoj audiciji. Brali ga negde, pili su zajedno, prethodne večeri, kao, ajde dođi na probu, znaš, da probamo. A već... I oni došli i ostoje. Da. I kao, to je tako išlo. Probam, pevam, znaš kako oni žele, u stvari prvi put čuje stvari, šta znam, ali sam čuo, ali sam klekna. Evo čovječe, kak klekna ko Bono Vox. Scenski nastup imao, to je bilo presudno jedno. Znaš, onda smo mislili da treba tako da se svira. Uglavnom, što se mene tiče, eto, nek bude Trogao, Johnny Štulić, U2 i Cure. E sad, koliko je, recimo, teško ili lako upasti sa prijateljem u jednu muzičku kombinaciju, da li je to stvarno lako ili teško? Je li to instinkt ili... Pa nije bilo teško, pošto otprilike je to stil koji sam ja slušao. Da ja kažem moju varijantu, 80. godine, 12 godina, omladinski festival koji pomeren u maju zbog smrti predsjednika na decembar i ja odlazim na taj festival u decembru kad se održava i tamo vidim celu prvu ligu Novog talasa i od tada kreće stvari... Novi zvuk, tako je. Novi zvuk jeste, znači i od tada i kreće moje interesovanje za muziku. Pre toga sam možda bio na koncertu Bila Dugmeta koja je dolazila u Suboticu, ali ajde kažem, znači od te neke 80. 81. kreće interesovanje za Novi talas, retroaktivno za punk koji je već praktično umirao u svetu, ali kod nas je praktično tek onda su izašli albumi punka. Mi smo malo uvek kasnili, ali hvala Bogu. Iz određenih razloga. Uglavnom, tu već kreće taj neki i muzički put, 83. četvrte
i svirački. Ali kažem, sve su to grupe otprilike, znači, koje su bile ovaj, na tom nekom tragu što je naveo i Zoran. Ajde, ako moram reći, ovaj, moji glavni uzori su The Stranglers. Od početka do dan danas, bez obzira ovaj, šta se desilo sa tom grupom. A to se i čuje u ovoj, ali okej. Okay. Da. I tako treba da se čuje. E, to i volimo. Da. Ovaj, ne treba to skrivati, jeste. To je to. Tako da, sve u svemu, mislim, nije teško. Nije teško. Nije teško, pogotovo nije teško. Kad... U krajnjem slučaju, jeste, ovaj, bio je tu ovaj, umeđu vremenu čovek, mislim, po meni, ono, kako stari raste, ovaj, od onoga što sam slušao, možda tih nekih 80-ih, u 90-im sam počeo nešto drugo slušati, ovaj, čak sam se i vratio ovaj, u neke 60-te, 70-te, tako da, na kraju, kada smo došli do ovoga, da sviramo sa Vilijem i na ovaj neki zvuk koji je sada, nije uopšte nešto što ovaj, je, da kažem, strano. I to se poslušalo i to je negde ušlo i to je donelo nešto. Svirati kako se osjećati, ja mislim da je najbolji recept, pogotovo kao šef kuvar kaže tako. Pa jeste, da. I kuvanje je ljubav i umetnost. I muzika je ljubav i umetnost. Ali i iskustvo. Jeste. Je tako. To jeste godine u različitim vrstama muzike, a Vilika je prošao mnogo različitih vrsta muzike. Svirao si u mnogo lokalnih bendova po Vojvodini, Srbiji i preko. I meni se nekako čini da onog momenta kad si ti uleteo u bend, da je to bendu dalo jednu, kako bih rekao, evergreen stabilnost, evergreen, ali po znacima navoda, čvrstinu. Da, ako grešim, ispravim ovo. Ne, Vilika je donio jedan poseban začin, ako ćemo reći ovdje dobarski. To će reći i ostali članovi benda, ali sam težio ovaj prema, mislim, kao muzičar, da to bude on na svom mestu, da se zna šta je šta. Znači, zna se, takt mora da bude, to mora da bude dinamike, mora da bude sve na svom mestu, mislim, onom, da se zna. Nema gledanja, zna se da tu ide posle toga. Ide se na osjećaj. Naravno. Znači, dobro, feeling mora da bude feeling. Normal, bez feelinga nema ništa. Mislim, ti možeš ovaj tehniku da savladaš kako hoćeš. Ali ako ti nemaš feeling, džabe ti to sve. Mislim, po meni. E sad. Pošto sam razne stilove muzike svirao, i prosperirao svugde, daleko od toga. Ali, kažem, ovo mi se, eto, bila je ponuda, ajde, jedna pomoć, trenutna. Ali nije bila toliko ni ponuda, ja budem iskren. Sedeli smo zajedno isto ovako za jednim stolom. Možda meni. Sećam se, i Lenđel bio i svi živi zajedno. I pričamo i kaže mi ovo, ja se iskukam, ono, pa sad, kad pita me Lenđel, kako ide band? Pa kaj je super, ali kaj nikako da nađemo nekog normalnog bubnjara vamo tamo. Pa kaže Vilika, ja ću tebi pomoći. Ja ću tebi. I tako mi pomaže već 10 godina. Hvala Bogu, hvala Bogu. Ja Bog Lenđer stavio garda i izvukla pića. Da, to smo i sa Lenđerom sviramo. Ali ne zato što mora, nego zato što je tako... Ajde, zašto ne bi? Nije problem, pa zašto da ne promogneš? Video sam isto da ima što hvala ovome. Zašto ne bi? Pa pomoću koliko... Ne mora ja biti član benda. Pomoću koliko... Ali da li pomenuti s kim je sve svirao? I sa Dado Topićem i sa Leo Martinom? To ćemo ukrolo odraditi, jer Vilika ima sva isto mnogo iskustva. Znači, ako mogu s njima, valjda mogu i s njima. Ne znaš, mislim da ne pocenjujem nikom. Ali upravo, ja mislim da je u tome pojenta. Znači, ako jedan čovjek kao ti koji svira, ono, 40 godina, može da svira i sa 10 godina mlađim, 20 godina mlađim, 30 godina mlađim, da li to nešto govori već samo po sebi? Normalno to govori da voliš tu muziku, živi za tu muziku i profesionalac u toj muzici. Znači, nema stila, ovo volim, ne volim, ako hoćeš.
prekidati, ali kao nema kurovanja. E, isto znaš, sa našim stilom nema ovaj kalkulacija. Jednostavno, to je to, mi hoćemo to, e sad, da li to sad komercijalno ili nije komercijalno, ili da li će biti možda komercijalno, možda ispadnemo komercijalno na kraju. U principu, ali nikad nije bio prioritet, bio prioritet uvek, ono kako se mi osjećamo i šta će da ispadne na kraju. Znači, šta to znači? To znači da hoćeš da odradiš profesionalno, bez obzira da ti tu voliš tu muziku, ne voliš. Ali ako si se prihvatio nečega, da hoćeš da to uradiš, da to bude stvarno profi, onda ćeš to odraditi. Ako si profi, budi to. Ako nisi, onda ti ne moraš, ne? Guza, ti si bio u početku i pevač, ako si dobro sećao, u bendu. Pa posle si, ono, jeli, ono, što kažem, pa regrutovan u basistu. Uvek sam ja svirao i gitaru i pevao. Jeste. Ali znači, to je ta neki proces koji kroz band mora da prolazi. Znači, nije bitno šta ćeš biti u početku, na kraju, bitno je ideja, jel' tako? Pa jednostavno, znaš šta, jednostavno došao je bolji vokal i to je to. Pevam ja i dalje. Hvala. Pomoćno. Da, pevam, da stalo ovdje prateći vokal i to, ja sam zahvalan na tome. Jer svakom vokalu treba malo dodati jačine, glavnom. E, on to savršeno radi, makar i nekad falširao, ili ja falširao, on me ispravi. On me ispravi. Tako da, kad je na svirkama sva trojica pevamo, onda to ima svoju posebnu snagu. Ovaj, bez njih dvojice, na primjer, u nekim refrenima ja bi bio ništa. Da. I tako da, ovaj, to jako cenim i to je jasno. Da, to mora tako da zvuči. Da. Ako, mislim, Beatles imaju više glas, nikad ne mogu da skontam kod njih. Ko je glavni pevač, svi su dobri. Da. Ali ovaj... Znači, ne postoje uloge, postoje ne. Samo pozicija, ovaj... Znaš šta, poenta je da je taj finalni zvuk, finalni proizvod da je dobar. Kao, ko, šta, kako, zašto, uopšte nije ni bitno, bitno je ono što izlazi. E sad, svi se mi normalno trudimo da to bude što bolje i najbolje što možemo da uradimo. Ovaj, što kaže iz planskog uđenja? Ovaj, ta neka sinergija između četvorice ljudi koji na očigled možda i nemaju mnogo zajedničkog, ali u stvari bitno je da imaju jednu stvar zajedničku. Je tako? A to je želja i... I ljubav prema muzici pod jedan. To je osnovno, ovaj, zato i postojimo ovoliko, ovaj, što je rekao i Vilika. Ovaj, i u ovim teškim vremenima. A posebno u ovim teškim vremenima, mislim tako da posebno sad kad se ne može toliko ni svirati, ovaj, to je jedino još i preostaje, ovaj, praktično ta neka želja, volja, ljubav. Osuđili smo na sami sebe. Jeste, tako da ono, nadamo se da će ovaj, i ovo da dođe i kraj. Radost, i da... radost posle probe, jeste. To ti ne može niko oduzeti. Krv, znoj i suza. Pa da, to dođe rock'n'roll, znaš, ovaj, ne bi ja te u te fraze da ulazim, ali mi smo stvarno tako. Što kažu, četiri čoveka sa četiri strane sveta, ako se sastanu, oni ipak mogu nešto da urade. I to je upravo i poruka. I mislim da ćemo to upravo i čuti u sledećem spotu. Jelane Brown. We'll be right back.
Subotički bend Lana Brown izdao je divan album Pozorište ili bioskop, što može biti i alegorija današnjeg života. Da li je danas život pozorište ili bioskop? Pitaću Zokija prvo. Da, ne znam, prvenstveno tema je bila... Kad sam i pravio tu stvar, razmislio sam o dobu kada je u ovom gradu postojao KPGT. I bilo je puno prijatelja, glumaca, koji su dolazili u ovu kafanu. Sinestezija. Da. I koji su se u stvari družili sa muzičarima. I nekako je to sve bilo spojeno. E, sada u 21. veku nekako sve to treba da se razdvoji. I onda sam se pitao, znaš, kad bi pozvao neku damu, gde bi je pozvao? Pozorište ili bioskop? A ne postoji nijedno ni drugo. Ali nisam razmišljao, u stvari, da ne postoji nijedno ni drugo u ovom gradu. Zato ili stoji. Da, ali generalno... Da, ima ovako malo jedan politički osvrt na situaciju u gradu koji gradi svoje pozorište već godinama. Da. Decenijama, gde ne možeš otići ni u bioskop, možeš otići na Palić da pogledaš neki film, jer u suštini pravog bioskopa ni ne imaš, imaš u okviru, hvala Bogu, jednog drugog pozorišta sad, koje je umeđu vremenu napravljeno, ali znači nekad je bilo 4 bioskopa, bila je scena pozorišna. Tako da, eto, to je jedna onako... U kojoj je bilo onako... Tužna punk ljubavna pesma koja je... koja je vesela. A da li ima sretan kraj? ima sretan kraj. Mora imati sretan kraj. Mnogi gradovi imali su i pozorište i bioskope. Sad imaju samo interaktivne kućne studije. Ali opet, da li je to jednom bendu
u današnje vreme, pogotovo neko ko se možda bavi time 40 godina, 10 godina, da li je ovo vreme sada dalo prilike da se bend okupi konačno, da nema svirke, što kažu da radi na sebi, ili da li je svirka u stvari bila bitnija nego kreacija? Šta je u stvari pojenta benda, da li da svira ili da stvara? Pa jedno i drugo, jedno i drugo. Ja ću reći moj konkretan, ja sam u ovih godinu dana baš puno radio na sebi. Što, eto, nisam pre stigao, sad pošto nije bilo toliko svirke, manje smo se okupljali, ali sam radio kući više na sebi. Slušao pesme, skidao, pokušavao da skide neke likove, da naučim nešto novo. Tako da... Imao si vremena? Imao sam više vremena. Mislim, neke od tih stvari došlo bi i kroz rad u grupi. Ali sad je ovo bio jedini način. Ja sam, čini mi se, iskoristio na pravi način. Šta si ti uradio od sebe u zadnjih godina, da? Osim što kuvaš sjajne gulaše. Ne znam, moja druga želja, sem kuvarstva, je bila da se bavim stolarijom. Ja sam se bavio stolarijom i čekao sam da Brown napiše nešto. Da, ja sam napisao 5-6 pesama novih, za novi album. I sad sam tek u problemu, pošto nikad nisam tako pravio stolariju. Uvijek sam napravio odmah i tekst i neku melodiju. I onda su svi oni nadovezali na to. E sad ja trebalo da se nadovežem za njega, to vidjet ćemo kako se... Da, ja sam dao se 6 tema, on nek piše tekstove, da mu bude lakše. Ali, da, raditi na sebi, bez obzira znaš šta radio, da li tu stolariju, šmirilo jednu pločicu, ili vamo tamo. Mislim da smo iskoristili da završimo album, onako generalno kako treba. I ovaj zadnji album Pozorište je bio, u stvari nije zadnji, brate, nego je prvi. Ne daj Bože. Da spomenemo i to, ovaj album, mi hoćemo u stvari da ozvaničimo jedan prvi album od Johnny Brown. Drugi prvi album. Sabrana dela. Jeste drugi pokušaj. Imamo i 50 stvari snimljenih i ko bude htjela moći da čuje to na internetu, nema problema, postoji to. Ali nikad zvanično nije izdato. I to smo htjeli da postignemo s ovim prvim albumom. I, eto, sad kažem, to je to. I stigo je. Pa stigo je, da, sad samo još malo i to je to. Još što nije, ali samo što nije. Samo što nije. Poštovani prijatelji i ljubitelji muzike, Jolana Brown, ako iole govorimo o tome da rock'n'roll može da preživi sve secesije i sve sekcesije i sve promjene društvene, mislim da ćete to uspjeti da pronađete upravo u njihovoj muzici. Do sljedećeg slušanja i gledanja, svako dobro i prijatno. Ispod naše mašte, samo